Ne sam klizove, nego me ubijaju. Odmah ću da naručim kafu. Vidiš tu kamper ima dole. Tu može kamper ima. To ste kopno. Što je tu kopno. Ajdemo odmah da naručimo. Mi već rekao da sam madam da se uvučem, da ne budem ovako gola. Pa da, živjeli smo. Sinigijama. Sinigijama. Šta ćeš ti jesti? Ja sam tražila prospigakiju, ribu koja je tu lokalna, preporučena u nekom drugom restoranu, pa sad hoću da uporedim, pa vidjet ćemo, ugasilo se. Ne, to snima i dalje, samo ovaj ekran se ugasi. To i salatu koja je vrlo ukusna, pošto smo je već dobili, morali smo da probamo. I jako je ukusno za sada, sad vidjet ćemo. Ja sam popio jedno pivo, naručio sam ono standardno, nešto ne bi pogrešio. To je grčka salata, naravno sa feta sirom i sulakija, da. A za sljedeći put ću vidjeti nešto drugo. Da. Sada je 8 časova i 20 minuta. Napuštamo ovo usamljeno i predivno zabačeno mesto sa ovom predivnom tavernom i naravno hranom. I vraćamo se do luke Pevki. Onda imamo oko, koliko imamo, mislim, 30-40 km. Evo nas. Avantura je završena. Mission complete. Tako je. Da. Uspešno. Tako je. Koliko sad? Oko pola 10 uveče. Da. Oko 21:30.